Ova moja violina sa kojom sam provela čitav život. Ona je marke Gaspar II Hopf Mittenwald. Ima vatreni žig na poleđini koji se ne može kopirati. Ima šihtovan vrat, ona je kao nemački šlem. Jako dobra violina. Podbrag je Trbovićev. Izvanredno zvuči. Nju je Leonard Florian iz Engleske, graditelj iz Londona, procenio na 2000 evra. Tad je to evra mnogo vreda. Teško bi se rastao od ove violine. Ona mi je bila moj najveći prijatelj. 40 godina. Ona me hranila. I dobro i zlo sam provela sa njom. Ali morat ću da je prodam. Zato što će posle moje smrti neko da je baci. Veoma teško se rastajem od nje. 2000 evra ništa ne znači. 200.000 dinara, ništa ne može se kupi za to. A ovo je budalo Richard Grinke, koji ima srebrnu žabicu, gde piše RG, a isto tako urezano je i na štapu samom. Richard Grinke samo se to dosta otrlo od silnog znojenja ruke, od trenja i tako dalje, sviranja. On je pravo kao strela. Pravo je kao strela. I zaredan balans ima. Njega je Leonard Florian procenio na 4000 evra. U ono vreme kad je evro bio senzacija u početku, to je bilo jako velika para. Tako da, ukoliko ga prodam, bit će mi jako žao. To je vrlo vredna stvar. Znači, 4000 i 2000, to je 6000. To je moja hranilica, za Bog. Ja sam sa njom svirala. Bože Gospode, kako je to bilo. Kako je to bilo sviranje. I na otvorenom, pod danom su sedeli i krunisana i nekrunisana lica, kraljevi, carevi, predsjednici vlada, država. Ja sam bila do same publike eksponirana. Eto tako, toliko mogu da kažem. Biće mi jako žao da je prodam. To će biti kao da se rastajem od oca ili majke.